Anja Petrović, imam 12 godina, idem u Sveti Sav. Zašto si ti odlučila da dođeš ovde na školu? Pa, stalno sam gledala na televiziji i onda sam htjela da probam, da vidim šta se tu radi i kako je. I šta si ovih dana Pa naučila sam da pravim kiflice, đevrek, picu sam naučila sad, vanilice. A evo, pravite i voćni omlet, tako sutra ćete da ga probate. Da, ja ću kući to. Lina Živković, imam 12 godina, idem u osnovnu školu Vuk Karadžić i ovde sam se odlučila da dođem jer svi su mi rekli koji su bili da su stavili dobre utiske i meni se to prvi put kad sam došla mnogo sviđalo. Naučila sam da pravim kajzerice, onda sad voćni jogurt, picu, vanilice. Da li misliš da to možeš da primjeniš i kod kuće ovo znanje koje si stekla? Da. Zoveš i koliko godina imaš? Ja se zovem Mija Milano i imam 7 godina. Ali ideš u školu sad? Da. U kojoj školu? 8. septembar. I zašto si ti došla ovde na ovu radionicu? Zato što mi se sviđa mnogo da radim ovde. Sa testom? Da. I šta si naučila da napraviš? Naučila sam da napravim. Šta ste danas pravili? Vanilice, pletenice, pišu. Da te pitam, a ovo što ste napravili si probala, je lukus u nas? Nisi probala? Ja ga jedem u kući. A ti ga odneseš kući, šta kažu tvoji ukućani, da li si lepo napravila? Da ste ovde unuku doveli, tako? Jeste, unuku sam dovela, unuka je presrećna, inače učenik je prvog razreda osnovne škole 8. septembar. Ja sam njena baka, svakog dana dolazim ovde od ponedeljka, znači zaključno sutra sa petkom. Presrećena je, oduševljena sam, prenela sam sve utiske što se tiče ovde. Sna i sinu takođe, impresivno je sve, ja sam prezadovoljna, Boga mi, samo reči hvale za ovu školu.